Agonija ega. Egonija je u stvari jedan pokušaj da na jedan prilično bolni način dođemo do poboljšanja naših performansi u slikanju i izražavanju i to kroz to što podnesemo da neko drugi interveniše bez toga da imamo ikakvu kontrolu. Sad ti treba da dozvoliš nekome da ti radi preko rada? Nikad. Skandal! Da li si mislila da ću odustati? E pa nismo odustale. Nije bilo opcije. Predaja nije opcija. A, nema ničeg mog! Ti si u stvari prekrečila obe zadnje slike. Od mojih slika ništa. I prilično sam bila iznenađena. Definitivno očekivala sam da prekrečiš neku sliku. A kad imamo pogrešna očekivanja, onda smo uvek malo negde kao, aha, pecnuti. Neću da kažem, malo fit. Pa brutalno. Ovo je baš brutalno. Jesi htjela brutalno, iskrenost. To je to. Znači, ona ti onako baci to na platno, onako bezobrazno. Ako prolazimo kroz Egoniju, znači, dok ovo gledaš, morat ćeš da se prežiš. A zašto? Pretila sam joj smrću. Da, jeste. Da li si lažno skromna? Ne, ja nisam skromna. A da, prekrečila sam njen muški akt. Ja to kažem prekrečila kao kad ne ostane traga ni od čega. Marš. Zato što je Maja onako ovako pa... Pa onda ovako... Eva Dixi je tako fina. I suptilna i ljubazna. Ja sam znala da će Maja da mrzi ovalna platna. I zato sam ih i poručila. Htjela sam da je mučim dva puta. Si psiho. Maja, imaš obsesiju. Oh, oh, oh. A što su žene? Imam te neke žene, cyber žene koje slikam. Nepostojeće žene koje su savršene i prazne. Jo, što sam ih mrzela. Oh, preživela mi je žena. Ho, oh, oh, ho, šta će to da bude? Ha, mislim da mi je ovo učinila iz milosrđa. Ženski Jackson Pollock. Ženska emocija. Vrlo sam zadovoljna. Ja ne znam šta je ovo. Reč je plaža. A ptice, ptice, ptice. Plaža, plaža. A da, vidi kao neke ptice, stvarno. Majo, sad nemamo diptih, stvarno. Ovo je super što si okrenula naopako. E, pa mogu reći. A da je preživjela neka moja kompozicija. 90% da. Ovo slika ostaje meni. Ona je vidovita. Ali stvarno. Eto, zato nismo varale. Bila sam oduševljena. Bila sam užasnuta. Mnogo me nervirala i mnogo sam je voljela. Vidiš kako to onako lepo... Kako je to... Lepa komunikacija, u stvari. I hvala ti što si se igrala sa mnom. Jer je ovo bila šestomesečna igra. Skrivanja, ćutanja, nepričanja, ali saradnje. Nema na čemu. Bilo je neponovljivo iskustvo. Tako neko ludo putovanje. Je li moguće da je kraj? Da, pojte da je pustim sad. Eto.